Pozdrav švajcari, dobrodošli u još jedan klip na našem kanalu. Hvala Bogu, kuća je završena, ostaje još majstor stolar tu da uradi kuhinju i on danas verovatno čovjek završava. Vidite ove staze ovdje u našem dvorištu. Ovdje smo namerno uradili ploču koja je u proseku negdje oko 15 cm armiranog betona. I na ovo Đorđe i ja smo odlučili da napravimo pergolu od čelika koji će biti 100% cinkovan i spajanje će biti samo na šrafove ili na brezone u kombinaciji sa drvetom. Pa ostanite do kraja klipa da vidite kako smo napravili pergolu za našu porodičnu kuću. Ljudi, kao što vidite ovdje ispred nas su kutije 100x100 koje smo mi već odrezali na meru. Đole je to nacrtao u AutoCAD-u kako će to da izgleda, a namjerno neću da vam pokažem kako to izgleda da bi vam zaintrigirao maštu, da ostanete s nama do kraja klipa da vidite kako smo mi zamislili našu pergolu. Znači, kao što sam rekao malo pre, sve ide na šraf. Vidite, pločica ubačena unutra, zavarena unutra iz polja. Da bi kasnije, kad dođe sa cinkovanja, mogli da se stave brezoni, otvaraju se gore prema nebu otvori ili prozori, kako bih ja rekao, gde može da se stavi brezon pocinkovani i zategne i tako da formiramo. Ovo šta je karakteristično za našu pergolu? Vidjeli ste kockaste odrađen tamo beton, ali naša pergola će imati samo 3 stuba. Znači stoji na 3 stuba. Pratite nas i dalje.
švajceri, šta je bitno kada hoćete čelik kasnije da cinkujete kao što mi hoćemo? Znači, moja velika preporuka je da vam zavareni spojevi budu izuzetno lepi, da ne morate mašinski da ih obrađujete pre cinkovanja, jer prilikom cinkovanja, zbog velikog unosa kiseline i toplote, hoće da se poznaje posle zavar da je bitno. A ovako je mnogo lepše kad ga lepo zavarite, znači da dođe cink preko njega. Evo ova greda, sada treba da zavarimo šesticu lim ovde sa peticom izbušenom rupom i frezenkovanom ovde na meru oko 500 mm. Zašto? Zato što ćemo kroz ovu ploču i ovu rupu kasnije šrafiti grede od drveta 100x100. Evo, mogu da vam pokažem ovako na papiru kako je to Đole nacrtao. Znači, 3 stuba, ovaj stub nema nošenje. I na ove stubove ide grede drvene ovako i ovako. Švajceri, zavarivat ćemo samo sa ove spoljne strane. S unutrašnje strane nećemo raditi zavar zato što dolazi greda i ne bi da ujedamo gred. Švajceri, kao što ste vidjeli pripremu iz prethodnog segmenta klipa i rekao sam da ide sve u cink. Evo, došlo je iz cinkare. Mogu da pohvalim cinkaru, da ne bude sad neka reklama. Generalno nema ništa, mi smo platili ovo da ocinkujemo 300 €. Znači, cinkovanje je urađeno par excellence. Mi smo bušili ove rupe 12 mm i tako je urađen dobro cink da i prolazi šraf 12 mm, ali mi smo za ovu konstrukciju planirali da radimo cinkovane šrafove 8x8 od 10, jer smatramo za ovu našu konstrukciju da je to totalno korektno jer ide više komada. Znači, sada ćemo uzeti malo gde ima malo od cinka da se skine, da se neka rupa razbuši, ako treba da se razbuši, da bi krenuli da sklapamo. Pošto je ovo kompleksna malo konstrukcija, ako niste znali gde ćemo da stavimo pergolu, evo je lokacija pergole. Znači, ispred kuće. Vidite, kad smo radili staze okolo kuće, sve iz miksera, mi smo uradili odmah i ovaj podest ovde, uradili sa četkom, znači rasekli radi diletacije i stavili silikon. Znači, na ovom ovde prostoru dolazi naša pergola. A sada idemo, kao što sam rekao, da očistimo malo cinka ako negde ima i pratite nas šta dalje radimo. Pročistili sve otvore gde idu brezoni ili šrafovi. Sada nosimo poziciju po poziciju na lokaciju gde smo malo pre bili i počinjemo sa montažom.
Ljudi, šta je bitno kad radite ovako neke mini konstrukcijice za svoje potrebe koje kasnije cinkujete? Morate sve rupe, sve tehnološke otvore da otvorite pre cinkovanja, da ne bi posle zaboravio sam ovdje rupu, jer samim tim da, na primjer, da smo mi ovdje zaboravili neku rupu i da sada moram da otvorim tu rupu, znači onda bi skinuo taj cink i tu bi počelo da mi žuti, da mi korodira. Znači, pre nego što šaljete na cinkovanje, moja velika preporuka je da dobro sagledate kompletan projekat koji hoćete da radite, da otvorite sve tehnološke otvore. Zašto o tome pričam? Vidite, ovdje ispred mene imam kabal koji smo mi kad smo radili stazu odvukli od kuće. Evo, ovdje ima i kutija, kabal koji će nam biti za napajanje ove pergole naše električnom energijom. Ovaj stup sam od sebe ima odozdo rupu koju ćemo mi ovaj kabal kroz ovu rupu ubaciti. I prvo izlaženje kabla dolazi, evo okrenut ću ovako stup, pošto još nije ankerisan ovdje, pa odavde ide sljedeće do ovdje i tako. Znači, koristit će se i za prekidače, i za utičnice, i za rasetu ove naše pergole. Ljudi, evo pogledajte sistem sklapanja. Znači, 4 rupe za 4 šrafa. Ovdje se tačnije šrafi za ovu pločicu koja je zavarena za ovaj podest ovdje i automatski ovdje ima 80x80 rupa gdje mi možemo da pritegnemo sa gedorom i kasnije ide plastični čep. Evo da privučemo malo, a samo izdignemo. Sad će Đole to da... Evo ga. Jedan, stavim maticu. Evo vidite, to su ti prozori koje smo ostavili ovdje, gdje idu kasnije plastični čepovi 80x80 da bi mi mogli da zašrafimo te. Zašto smo došli do ideje? Pazite, tokom mog radnog veka od nekih 30 godina, a pošto smo ocinkovali, znači moramo da radimo vezivanje na brezone. Vidjeli ste kako smo Đole i ja digli donju stranu. Pogledajte još jedan put. I šta je sljedeće? Pre nego što vezujemo ostale delove konstrukcije, mi moramo da fiksiramo ovaj deo ovdje da bi nam što fiksiranije bilo, da bi kasnije išli i slagali segment po segment. Znači, pošto je ovo dole beton i nijedan idealan beton ne može da bude idealno ravan osim ferobetona i on zna da odstupa. Znači, sada ćemo samo staviti površno u vaservagu ove stubove, obeležiti, izbušiti i ankere samo staviti da bude što fiksno sa betonom. A kasnije, ako ima neravnoća, imat ćemo aluminijumske pločice koje ćemo dole sakrivati ispod anker ploče da bi dobili idealnu. Evo ovako ljudi, pošto ankeri dođu svi negdje ovako, uvek ovu maticu naterajte gore do vrha, jer udarcem po ovom ankeru ovdje možete ga savijeti i onda matica izgubi ovu lozu ili korak i onda to nije to.
Jučer smo Đorđe i ja koliko smo mogli. Pazite, nije to teško samo od sebe, nego je veoma gabaritno i onda je problematično. Nas ima dvojica, znači, ali uspeli smo da postavimo ova 3 stuba i ove kutijaste profile koji vezuju, ili venčanice, kako i ko krsti, nije bitno, koje vezuju ovu pergolu. Šta se dešava sada? Sada su ova 2 kutijasta profila ili ova 2 komada stavljena na zemlju koji ćemo mi sastaviti dole i pozvaćemo pomoć koju vi nećete vidjeti, naravno, kao što sam rekao iz ovog klipa, moramo da podignemo na visinu. Zašto je ovo malo problematično? Zato što ova naša pergola je tako zamišljena da ovdje gdje se sastavlja ova 2 komada nema stup sa zemljom. Znači, nego će kasnije tu ići neki od drveta profili, ali vidjet ćete ako ispratite klip do kraja. To sam se ja popeo na ove merdine, pa zato da bude malo viši, imam kila, a vetra nema, graška, pa malo da uzmem svežeg vazduha. Idemo sada da vam pokažemo kako smo rešili ovdje deo. Pogledajte, ovdje je izgerano na testeru 2 komada pod uglom od 45 stepeni. Samo malo, Đole, da vidim nešto. Vidite ovdje kako su zavarene pločice za 4 brezona. Znači, pločice su zavarene i s polja i iznutra, tako ravno sa gerom da ne bi smetalo i odbijalo. Tako da sada kada stavimo ovako komad i privučemo jedan do drugog, ovako podignemo na visinu, stavimo brezone koje su rupe identične, ovdje nam dolazi ger po 90 stepeni. Malo podignem samo. Čekaj. Evo ga prvi. Stavimo maticu. Pogledajte. Evo ljudi, pogledajte, sad smo stegli ove brezone, 4 komada unutra i pogledajte kako je ugao došao baš kako treba sada. Znači, vidite brezone unutra i sada ovdje idu ovi plastični poklopci, vidite koji zatvaraju ove rupe. Stezali smo uz rekinu Gedoru i ova Boschova kombinovana klešta. Iako je cinkovana kompletna konstrukcija, i ostavili smo ove otvore 80x80, vidjeli ste gdje smo stezali brezone. Ipak ćemo ovako na kraju staviti ove plastične čepove da zatvorimo te kutijaste profile. Evo vidite, pošto smo izbušili ankere, sada smo odsekli višak ankera. Zašto? Zato što stavljamo maticu sa kapom, jer je vizualno mnogo lepša. Znači, skidamo ove matice, stavljamo reckane podloške i stavljamo maticu. Tako svih 16 ankera koji imamo na stubovima. Tačnije 12.
Švajcari, evo, podigli smo konstrukciju i nadam se da vidite. A sada idemo u neku provjeru. Ako ne vjerujete meni, vjerujete valjda Milwaukeeu. Evo, Wasserwaage ovdje, Wasserwaage ovdje. Pogledajte. Prvi stup. Idemo drugi stup. Wasserwaage ovdje, Wasserwaage ovdje. Treći stup. Wasserwaage ovdje, Wasserwaage ovdje. Pa nemamo četvrti stup. Aha. Idemo. Wasserwaage ovdje, Wasserwaage ovdje. Pa pogledajte. E sada, ovaj ovdje segment koji smo napravili Đorđe i ja u radionici, koji je ocinkovan komad, znači, pošto nemamo četvrti stup, mi smo namjerno napravili konstrukciju da nema taj četvrti stup zbog nekog vizualnog izgleda. Znači, na 3 stuba stoji kompletna konstrukcija će stajati. Vidite ovaj lim ovdje što je zavaren sa izbušenim rupama, dolazi ovaj lim ovdje u tom pravcu i onda dolaze kasnije štafne 5x8 isečene na meru koje se šafe u donjem dijelu i u gornjem dijelu. I ovako će, u stvari to će biti na nož, ovako stavljeno i to će biti kao neka glumit će i četvrtu nogu ili četvrti stup, a ujedno imat će estetiku jer ovo drvo ćemo, vidjet ćete u dalje klipu šta ćemo uraditi sa drvom. Gde dolaze na ovu pocinkovanu čeličnu konstrukciju. Znači vidite ovdje neke duboreze, a sada ćemo preći na ovoj gredi koja je baš ovdje da bi što bolje vidjeli. Ovo je gornja strana, na ovu gornju stranu smo planirali da stavimo trojku panel koja će
biti ofarbana odozdo verovatno u nekoj antraci sivoj boji. A ovi šlicevi koji su neravni ovako, to smo čisto prošli zato što planiramo da stavimo u ovim delovima stakla. Evo ja ću da okrenem. Ovi šlicovi ovde što su napravljeni, to je planirano samo da odem da donesem, da vam pokažem da bi shvatili što bolje. Znači, kupili smo ove lajsne za LED rasvetu. I vidite, ovde dolaze te LED rasvete, pogledajte. I ovde se naravno prekida pa nastavlja dalje. Tako da kad ova drvena konstrukcija dođe u format kocki 600x600 mm, LED rasveta će biti sa sviju strana. A odavde, kao što sam vam pokazivao, s gornje strane stavljamo staklo i opustili smo ovo neravno namerno da imamo prostora kad stavimo staklo da taj osjecaj od LED rasvete udari u staklo i da daje mnogo lepši efekat. Barem nama je lepši efekat. A sada ide zaštita drvene konstrukcije za našu perku. Kao što sam već jednom rekao, pripremili smo grede i došli smo do zaštite. Kao i sve projekte koje smo imali kod nas na kanalu Kriger AC, uvijek nas je pratio zaštita što metala, što drveta, firma Irkom iz Kosjerića. Ovim putem puno ih pozdravljam. Znači, pošto su nove grede i čamovina je u pitanju, znači, prvo ćemo mazati Irkolin Classic koji se ne razređuje. Znači, namazat ćemo jednom rukom ove drvene grede Irkolin Classica. Kad se on sasuši, idemo 2 ruke Irkolin Golda koji se razređuje. Znači, Irkolin Gold je pravljen na bazi voska i baš je usko specijalizovan, namenjen za zaštitu drveta. Mi smo nismo ni snimali neke stvari, smo radili sa tim Irkolin Goldom i Irkolin Classicom i do danas smo prezadovoljni, kao i sa čeličnom konstrukcijom što smo radili. Ko nije gledao serijal na našem kanalu Izgradnji hale, neka pogleda. Pet puta 8 koje je Đorđe vrhunski obradio i pogledajte kako ih je ošmirglo, napravio ove faze, kako bih ja nazvao. I ovih 7 štafli, 5 puta 8, glume 4. stup.
Ovo je detalj drvene konstrukcije koja glumi 4. stup. Evo vidite kako izgleda to. Znači provodnik mi je izašao, ja sam pre toga, kao što sam rekao, polepio ove lajsne. To sam rekao u prethodnom delu i onda sam stavio još lepka unutra i bukvalno gurnem i vratim kabel kako bi uhvatio sam provodnik da mi se ne drma kad budem lemio i tako dalje. Tako da je ovako to izgleda. I ovako bukvalno ceo dan ima posla. Jer vidite koliko ima kocki. Evo ljudi, kako to izgleda kada se spoje sada ove lajsne i plastični poklopci. Mislim, stvarno to izgleda korektno. Odozdo se bukvalno i ne vidi, bukvalno kao da je izliveno. Evo je razvodna kutija, znači za celu rasvetu. Sa strane ima i senzor, dan, noć. Svu instalaciju sam provukao ovako kroz gredu, znači frezerao sam ušlicovao kanale. Zamislio sam tako da kad stavimo sad sandvič panel da ne šafim uopšte u ovu gredu zato što je ona puna instalacije pa da ne bi pogodio. Vidite sad ovdje imamo falc svuda u krug. Znači svaka kocka iznad led trake ima ufrezovan ovaj kao falc ili kanal. Zašto? Zato što će tu sada da legne staklo, tačnije staklo ogledalo od 3 mm debljine. Tako da sam ovdje 3 mm ukopao. Ovdje je fabrički malo višlja greda, nepravilne su jednostavno grede. Ali nije ni bitno što je ova sad viša. Bitno je da smo izravnali jedno i drugu, da kada se gleda od ozdo ka gore, da to bude sve sređeno. I mnogo je bitno da se ufrezuje ovo. Zašto? Zato što sad ide sandvič panel preko, kako ne bi vršio pritisak na to samo staklo. Evo vidite kako to izgleda. Sad kad stavimo staklo i sve se završi, dobit ćemo onu dubinu kad se upali rasvjeta. Pa i izgleda mnogo luksuzno. Evo ga ljudi, spojili smo, znači 10 metara trake je 60 W, ovdje imamo 3 napajanja po 100 W, to je sasvim dovoljno, jer uračunao sam i kabel i to, pa da bi radilo sve stabilno, po 100 W je pao izbor. Pošto imam 3 reda, stavio sam i 3 prekidača, da mogu da isključujem ako mi je prejako svetlo. Da isključujem neki red, neki da ostavim, neki da upalim. To sad izgleda ovako. Evo ljudi, kao što sam rekao, stavili smo i stakla
tačnije ogledala, i to sad izgleda ovako. Znači svako polje koje ima LED trake ima i staklo. Evo, za to vreme su nam stigli i paneli. Trojka je debljina, antracit. Sad, pošto mi nemamo svuda u krug stakla, znači samo u delu gdje je rasveta, vidite ovdje po obodu će se vidjeti panel. Da on ne bi bio bele boje, da se to ne bi vidjelo, sada ćemo da pređemo skočom te delove koji će biti na tim delovima konstrukcije, koji će se vidjeti, i ofarbat ćemo ih u antracit boju. Idemo da ih ofarbamo, pa onda kreće montaža. Evo ovako, ljudi, kao što vidite, panel je beli, znači to je pocinkovani lim sa plastifikacijom. Meni treba sad antracit boja, tako da savjetujem, pošto imam iskustva s ovim stvarima, savjetujem da pređete prvo ovim skočom da bi napravili mikroogrebotine, da bi napravili grip za boju koju ćete naneti, da se ne bi ljuštila. Inače, ovo je sa unutrašnje strane, nema nikakvih vremenskih uticaja, neće padati kiša, sneg po njemu, neće sijati sunce, tako da neće imati nikakvih problema. Da je sa spoljne strane, to je druga priča, ali ovo je iznutra i ovo je bukvalno čisto iz estetike. Znači, panel je prva klasa, novi su paneli, ali jednostavno meni treba antracit boja i sa jedne i sa druge strane. Znači, ništa sad nešto strašno, bukvalno samo vrtite krugove da bi napravili što više tih mikroogrebotina, kako bi napravili što bolju podlogu za boje. Kad smo prešli kompletan panel sa skočom, običan razređivač, malo sipamo, pamučna krpa i bukvalno ceo panel da se odmasti. Sva ta prašina od plastifikacije koju smo skinuli sa skočom i tako dalje, da se to sve lepo odmasti, sačeka se koji minut i krećemo sa farbanjem. Evo, počeli smo sa montažom panela. Ne skidam foliju dok god ne namontiramo skroz panele, osim na mestima gdje ih šafim, zbog gaženja i tih stvari. Evo, vidite kako izgleda staklo odozgo. To je to što sam rekao, vidite kako je upalo u falce. Evo, vidite, dole su ovi paneli. Znači, mi imamo 4 panela po 5 metara. Na 4 se 5 je krov. Sad ćemo ga preneti ovdje, ubaciti falc i onda krećemo sa šafljenjem. Imamo šaf, 13 cm dužine, podlošku sa gumicom, kalotnu u boji panela. Sve to sad stavljamo ceo komplet. Stavljamo na spoj panela i krećemo. Šafite, nemojte da idete skroz do kraja da ne bi ulubili celu kalotnu, znači bukvalno malo da se vidjet ćete kako kreće, se deformiše lim i tu staje. Imamo sad za šaf ovu plastikicu istu u antracit boji. Poklopimo dozgo, ako baš neće stanemo nogom i to je to.
Polako, ali sigurno došli smo do kraja. Famozna pergola na 3 noge je sa moje desne strane, a ovo je posljednji komad nameštaja koji ide u pergolu. Znači, pogledajte, kuhinja sa sudoperom, delom za ostavljanje sitnog pribora za roštilj, viljuške, hvataljke, dole za odlaganje tanjira i bilo čega i na kraju roštilj. Ceo ovaj proizvod je izum Đorđa mog i on je radio kompletan ovaj roštilj. Znači, malo je neobičnog oblika, a pošto imamo sudoperu, znači u pergoli imamo i vodu i odvod. Što se tiče otpada ovog roštilja, ovde kad se podigne rešetka ima poklopac koji se podigne i sav to drvo ili taj ugalj koji je gore unutra padne dole, počistite, odnesete kantu, prospete i vratite, očistite rešetku i spreman je roštilj opet za upotrebu. Što se tiče ovog roštilja, u deskripciji će ostaviti sajt Đorđe gde ćete moći da vidite kakve modele je on sve razradio i kakve ćete modele moći da kupite ako vas interesuju roštilji za pergole ili za spoljnu upotrebu zajedno sa kuhinjom, sudoperom, ostavinskim delom. Posle predstavljanja ovog jednog modela roštilja, kažem, bit će u deskripciji sajt gde ćete moći da pogledate modele roštilja i da naručite, znači, jer to je Đorđev proizvod i on to sada trenutno radi. Evo nas ovde ispred famozne pergole sa 3 stuba. Znači, nema i dalje, ovo je 4. stub. Mi smo se potrudili, znači, leto, sećate se kad smo radili, evo sad je već zima, i ja sam namerno u ovoj home varijanti u papučama, zelenim kao hirurg, potrudili smo se, imali smo dosta posla, pa nismo konstantno radili, ali evo došla je zima, još malo Nova godina za 10 dana, znači da vam pokažemo šta smo uradili na ovoj pergoli. Znači ovde je kupljena ugaona garnitura sa stolom i 2 stolice, ovde su jastuci stavljeni u jaje, u ovo jaje ovde, žena mi je popila mozak dok nije dobila ovo jaje, znači ovde u ovom delu dolazi televizor za svetsko prvenstvo ili evropsko prvenstvo u fudbalu gde ja i moj burazar moramo da gledamo. Znači, a ovaj roštilj koji ste malo pre videli dolazi u ovom delu ovde. Vidite, ovde je plastična cev pola cola, mi smo je samo zaštitili, vidite, čisto zato što je sad hladno i čepovana je. A ovo je kanalizaciona cev koja će se povezati na kuhinju našeg roštilja. Roštilj dolazi u ovom delu ovde. Ovde planiramo da stavljamo foliju sa sajlama, pošto je ovo zapadna strana tamo i posle 13 časova popodne ovde zna da bude jako sunce. Znači zatamljena folija ovde, u ovom delu, znači kompletno polje i ovde do pola polja iza roštilja. Da ne bi sutra kad pada kiša padalo na taj roštilj i da ga ne bi naknadno prljalo. A ovo ostalo će sve biti otvoreno. Što se tiče izgradnje pergole, vidite i sami. Videli ste iz klipa da smo na kraju i opšili, tačnije Đorđe je opšio ovo sve. Imali smo nekog limara, mog drugara, a tal čovek ne možeš ga nahvatati, verovatno mnogo posla ima. I Đorđe i ja smo došli na ideju da odemo u firmu, da nam saviju sve profile na meru i pogledajte kako je Đole to opšio. Mogao bi svaki građevinski limar da mu pozavidi. Znači, to je to što se tiče ove naše pergole, znači, u našem dvorištu i ovog serijala. Znači, prvo, ne znam tačno kad će izaći klip, a u svakom slučaju, svim pratiocima kanala Kriger AC želim srećne novogodišnje i božićne praznike, da ste zdravi, uzbrdo brzi i ostalo ćete sve zaraditi. Nadam se da vam se svidela ova naša pergola. Do sledećeg nekog viđenja, specijalan pozdrav za prijatelje kanala Kriger AC, a to je Mester Tehnogas iz Beograda i Beler iz Kaffenberga. Do nekog sledećeg viđenja, pozdrav od Krigera.